Draga deco, dragi gosti, predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja, Automoto Saveza Srbije, dragi prijatelji, građani Pirota, danas se nalazimo na ovoj divnoj manifestaciji Karavan bezbednosti, koji se između ostalog odigrava u Pirotu. Baš u trenutku ovakav događaj koji treba da prosvetli značaj bezbednosti, pre svega kod najmlađih učesnika u saobraćaju, da potvrdi Pirotski okrug u prvom kvartalu kao najbezbedniju saobraćaju, što mi je zaista zadovoljstvo. Dolazi u trenutku kada mi vraćamo naš saobraćajni centar koji se nalazi iza nas, jedan pionirski poduhvat još u staroj Jugoslaviji, ali će biti pionirski poduhvat i kod nas u Srbiji, jedan jedinstveni saobraćajni centar gde ćemo svu decu Pirota obučavati kako da se ponašaju u saobraćaju od prvog razreda, pa kada ulaze u saobraćaj kao pešaci, pa kasnije od petog razreda kada kao biciklisti bivaju učesnici u saobraćaju. Meni je zaista drago što ima puno dece, drago mi je što je grad Pirot suorganizator ove manifestacije. Predivnu saradnju koju imamo sa policijskom upravom u Pirotu, sa Ministarstvom unutrašnjih poslova pre svega, u mirnodopskim uslovima, ali i u kriznim situacijama, što želim posebno da naglasim, da su bili tu uvek kada je bilo potrebno, te i mi za njih, da ovakve manifestacije više imamo u našem gradu i da značaj bezbednosti učesnika u saobraćaju nama zaista bude prioritet. Hvala svima koji su se odazvali od Tigar Tajersa, Automoto Saveza koji sam pomenuo, Ministarstvo unutrašnjih poslova sa posebnim odeljenjima i svima ostalima koji daju svoj doprinos ovoj manifestaciji i nadamo se da će Pirot i dalje biti najbezbedniji, odnosno Pirotski okrug najbezbedniji okrug u saobraćaju. Hvala vam.